Ako ima srca, on nema problema. Ena mi se ber. Da ću izabrat toga. Bilca. Zeću. Biži malo. Jesi stao, brate. Oni mora koristiti. Na njega udarilo. Ograda ga udarila vana. Noga zato korna. Pa nije. Ali je dobio dobar udar. Nije, Branislav je do nas, nego vama udaraju. Nema veze, idući krug biće bolji. Jeste Radovan, 10 eura ulaz. Nije li ti ga 20 maraka? 20 maraka, 19,5. Neće više biti plaka, 50 maraka, 50 eura. Nije, sve će, 2,5 eura. Sve piće, 2,5 eura. Po satorom 3, a mimo satora 2,5. 5 pića, 15 eura. Kako nije? Mora malo moli ljudi za rata nešto. A Luka još nismo jeli, gledaj. Kako je pićenje? 40 eura, jel? Ne znam, nisam pitao. 40 eura, tako. Neposlušao Stjepića. Vićeš kada mi jedan nešto udara. Ja, pa udara, ovo. Strašno. Ovo je taktika, ovo je... Hvala, Stjepić, ko? Evo, mati, koliki rog ima, ajde. Ovo je medanja opasna na noću. Java, peki, tako je. Ima rog, ko vile vidi u škara. Koga ne zna, koristim čabom. Izgubim ja i taj. Izgledaj te pina ovaj. Kad vidim, Marko, Boga. 8 letni pomoći sa najljeve strane, kaže treba nekoga. Evo. Na ulaz. Kao ima organizatora kumova. Jela je drugi pogao. Je ovdje vrijedi ona sloga, dobra. Drug, čalo.
Ko je rano liga, kasnije se dizao, kako? Ko je kasnije ligao, ranije ustajao. Ko je bolje spremio. Nikola Medanja, dobro, gove. Evo ono je ovo drugo čelo, čelo nema šta. Nema šta, pa si još jedan dobar napol za ovo publiko. Zasluže jedan i drugi. Dobar. Evo, nema veze što je blato ljuce valio. Publika poziva pobjednika ove borbi. Medo proglašava.